Nema poštovani gledaoci lepšeg zadovoljstva nego kada je novinar urednik u prilici da najavljuje i da objavljuje lepe vesti. Ja sam danas u takvoj situaciji. Moj gost Nemanja Jovanović, menadžer Kulturno-umetničkog društva Tamnava, u razgovoru sa mnom najaviće lep koncert koji će se desiti u hali sportova ovde u Ubu. Ovim koncertom mlađani, a i malo iskusni stariji folkloristi i ljubitelji lepih srpskih igara otvaraju sezonu 2013. godine. Nemanja, dobro došao. Prošle godine smo ja najavljivali neke druge turneje i koncerte, a ovo je lepa prilika da započnemo 2013. u igrama, jel tako, i lepim koracima. Pa evo, zadovoljstvo mi je što mogu da najavim prvi put da organizujemo koncert u hali sportova. Ovo je veliki godišnji koncert na kom će učešće uzeti sve sekcije i svi ansambli Kulturno-umetničkog društva, znači od najmlađe grupe, pa preko srednje i starije dečje grupe, drugog, prvog ansambla, pa sve do ansambla veterana. Kad, Nemanja, kažeš svi koji dolaze, koji vežbaju, koliko vas ima, pretpostavljam da menadžer mora u svakoj sekundi da zna. Pa ima nas negde oko 300 ukupno, znači po sekcijama, 300 članova trenutno brojimo. I svi se sada intenzivno pripremaju, nedelja će brzo, kako traju pripreme, ko je najagilniji u toj priči. Malo pre smo rekli, ti si na čelu i veterana, kako se veterani bore sa mališanima? Pa mogu da kažem da postoji super odlična sloga između svih članova, bez obzira na uzrast i godište, između igrača i muzičara takođe, tako da ovo će biti jedno veliko zadovoljstvo organizovati. Jeste naporno, prvi put se susrećemo sa tako nekim velikom organizacijom. Hvala ljudima iz Ustanove za kulturu i sport, iz Doma kulture i hale sporta koji su imali puno razumevanja. Imali razumevanja, Nemanja, po pitanju hale ili naravno. I drugih vrsta? Naravno, pripreme već traju već dve nedelje, znači sve to mora da se organizuje i ide poseban povod, posebno uzvučenje, posebna rasveta i onda svemu tome treba voditi računa. Nadamo se da će ispasti sve kako treba, uostalom vidjet ćemo. Koje su igre u pitanju? Pa prošetat ćemo kroz celu Srbiju, znači od Vojvodine, Banata, preko našeg kraja Tamnave, istočne Srbije, pa sve do juga Srbije. I kako se to upakuje, da li menadžer ima već svest o tome izgrađenu, jedan, drugi, treći, peti? Kada izađete pred publiku, kakav je to osjećaj? Ti si iskusan već po pitanju... Pa osjećaj je uvek jedinstven i neverovatan. Nema ništa lepše nego kad izađete i igrate pred punom salom. Ili u ovom slučaju halom. Ja se nadam da će hala biti puna, pošto svaki put u Domu kulture kad smo organizovali neki koncert, uvek se tražila karta više, uvek je, znači, uvek određeni broj ljudi ostane napolju, ne može da uđe u Dom kulture. Sada se nadamo da će takođe hala biti puna. Napravili smo neku koncepciju, otprilike da, ja sada to mogu da kažem, da ćemo početi od najmlađe grupe, znači oni će otvoriti koncert, pa tako kako, znači, iz tačke u tačke idemo, tako će se menjati ove grupe sve do ansambla veterana. Ko se više raduje, Nemanja, mališani ili ovi najiskusniji? Pa ja mislim da mališani. Jel' tako? Da. Ima li među njima onih koji prvi put nastupaju pred licem publike? Ima dosta, mogu. Ima li pitanja, kako ćemo, šta ćemo? Ima, najviše ima oko nošnje, kako da se obuku, kada se obuku, šta da obuku. Ko određuje to? Zar nema, svaka igra ima svoju nošnju ili i tu može da se nešto malo umetnički izrazite vi koji gazdujete i upravljate? Pa ima pravilo, znači svaka nošnja je različita od kraja do kraja. E sad, pošto je nošnja mnogo skupa i ne možemo da pokrijemo kompletan program, mi onda kombinujemo nešto, znači šta imamo, naše postojeće, i tako... Menjate. Pa da, tako pokušavamo da uskladimo sve. Možeš li nam otkriti koja je onako igra najzanimljivija ili će to da bude tajna? Znam, pretpostavljam da za vas koji ste svaki dan u toj priči sve jako lepo i zanimljivo, ali ima negde kada neka igra ponese pa publika sve vreme aplaudira? Pa iskreno mislim da će na ovom koncertu biti najzanimljivije Vojvodina, Banat, pošto smo uradili, mogu slobodno da kažem,
nije tajna, nastavlja se koreografija, znači deca igraju Vojvodinu i na njih se nadovezuju veterani sa Banatu. Znači kako deca izlaze, tako veterani ulaze, to su šaljive igre iz Banata i mislim da će to najviše onako nasmejati, ako mogu da kažem, nasmejati ovaj publiku. O raspoložiti. Menadžer biti, prva asocijacija je financije i organizacija. Ti si Nemanja i igrač, još uvek aktuelni ili se polako povlačiš? Hoćeš nastupiti na sceni? Po potrebi, hoću. Sada ću nastupiti na sceni, ali kao što sam rekao, imamo mnogo posla oko organizacije, oko financija. Mi smo se tu AC i ja podelili. AC je zadužen za financije i vodi prvi ansambl, a ja sam oko organizacije i vodim decu i veterane. Pa tako postoji odlična koordinacija među nama i mogu da kažem da smo se nekako rasteretili što se tog dela posla tiče. Ima li muke oko financija? Oko financije uvijek ima muke. I nikad dosta? Pa da, nadam. Zahvaljujući opštini UB, mi i ova teška vremena predstavljamo našu opštinu na najbolji mogući način u inostranstvu. Prošle godine smo dosta putovali, Bože zdravlja, nadamo se da ćemo i ove godine, imamo dosta poziva inostranstva i nadam se da ćemo iskoristiti te pozive. To je bilo moje sledeće pitanje, mislila sam prvo da zaokružimo priču oko ovog prvog lepog godišnjeg koncerta. Ima li šta još da se doda pa da onda tek otkrijemo šta sve planirate u 2013. i da leto? Brzo će proleće. Hoće, pa evo, kao što ste vi rekli, ovim koncertom velikim godišnjim otvaramo sezonu. Znači, sve ono što smo radili preko zime i što smo se spremali za sezonu, sada ćemo predstaviti prvo našoj publici, a potom i publici i širom zemlje i širom sveta. Ima li nagoveštaj za neko takmičenje, pa baš da ponesete neko priznanje? Inače, to je bivalo u vašoj praksi? Pa da, imamo potvrđena dva gostovanja. Prvo je u Grčkoj grad Seres, to je 11. po redu Međunarodni dečji festival, gde će naša srednja i starija dečja grupa, kao i drugi ansambl, učestvovati na tom festivalu. Znači, mi ćemo biti jedini predstavnici Srbije. Pored nas gostuje još pet zemalja. To su Indija, Ukrajina, Gruzija, Mađarska, Grčka i Bugarska. Odlično. Tako da ja se nadam da ukrstite sve ono što oni predstavljaju svoju zemlju i šta im je osnovna igra i vi možete nešto i da prepišete. Pa to je sjajan način da se deca druže. Znači, to je jedinstvena prilika da upoznaju vršnjake iz ostalih zemalja, da upoznaju njihovu kulturu, tradiciju i običaj. Što je jako zanimljivo, malo pre smo se nakratko dotakli i škole folklora, ti si Nemanja zaduženi za taj segment, dolaze li deca? Koliko je folklor zanimljiv za tu mlađu populaciju? Mogu vam reći da naša škola folklora okuplja najveći broj dece u odnosu na ostale škole folklora. Baš sam pre neki dan se čuo sa kolegom iz Obrenovca, koji ne može da veruje koliko mi dece imamo. Znači, to je neki broj od 180-190 dece podeljenih u tri grupe, odnosno tri ansambla, najmlađi, srednji i stariji dečji ansambl. Znači, škola je uvek na raspolaganju otvorena ili postoje neki ciklus i upis pa trajanje školske godine, kako to zapravo sve izgleda? Po pravilu treba septembar, znači to je što se tiče srednje i starije grupe, a najmlađa grupa, znači primamo stalno. Još ono što je jako zanimljivo da otkrijemo, čini mi se da smo sve rekli oko koncerta, samo ćemo još na kraju precizirati vreme i trajanje i kada publika može da uđe, kada će zapravo vrata hale biti otvorena. Kako to izgleda sa veteranima? Da li to Nemanja koji se njima bavi samo jednom kaže ne možete više, tu su kilogrami, tu su godine, ili je to neki prirodan sled prosto? Dođe kraj. Pa nema nego pravila. Do sada svi članovi koji su se, da kažem, upisali u ansamblu veterana, svi su tu, Bogu hvala, na okupu. Niko nije napustio. Lepo se družimo. Kondicija lepa. Pa jest. Možda neke probe su malo zahtevne, napornije, ali ima i oni koji su lakše. Te traje možda po pola sata, a neka traje i po dva sata. Koliko se dugo obavljaju te probe? Prosto to treba i vremena, treba ne samo volje, nego prosto čoveku oduzme neko vreme. Pa znate kako, što se tiče dece, to otprilike traje 45 minuta do sat vremena, naročito što deci ne možete mnogo dugo da držite pažnje, naročito najmanje grupi.
Najzahtjevnije probe su prvog ansambla, to je prvi izvođački ansambl, to su u rangu nekih profesionalaca, ako tako mogu da kažem. Tu su najzahtjevnije probe, najviše se radi i to je dosta, dosta ozbiljan rad. Sa njima radi Aca Stanović, kao što sam rekao. A ansambl veterana je, znači, za nijansu lakše. Jer opet, znate kako, svako ima i svojih obaveza i onda pokušamo da uskladimo i probe i sa njihovim obavezama, tako da svima dođe proba kao jedan vid relaksacije. Ono što bih voljela isto tako ukratko da prosto i otvorimo i da zatvorimo tu priču, koreografija. Koreograf, gde se to uči? Pa postoji posebni i seminari i kursevi za koreografa, naravno postoji i škola. Ti si to izučio, pretpostavljam? Nismo, koreografije, nažalost, koreografije koje su na našem repertuaru, to su koreografije, profesionalne koreografije gospodina Vladana Obadića iz Obrenovca. Mi smo dobili ekskluzivno pravo da izvodimo i zato kad pričamo o našem društvu, o našem ansamblu, kažemo da imamo koreografije koje nijedan drugi ansambl nema u Srbiji. Se to teško savlada ili se to uz igru, uz muziku? Pa svaki kraj zahteva određeni način igranja. Sad nekom leže više Vojvodina, nekom leže više istočna Srbija, nekom jug, tako da pokušavamo da uskladimo. Tako da se lepo uklopite. Nemanja, da otkrijemo u koliko sati koncert počinje, kada publika da krene, da dođe. Lepo vreme, evo ja prosto sam se bavila vremenskom prognozom, kažu bit će lepo vreme u nedelju. Iskreno se nadam da će biti lepo vreme i da će biti velika posećenost. Koncert počinje u 19.30 časova u hali sportova. Publika će moći da ulazi već od 19.10 časova, 7.10. Biće neko na vratima ko će ih dočekati, ali tako? Biće radnici hale i biće naša dežurna lica iz kulturnoškog društva. I svi u narodnoj nošnji. Pa ne znam baš da će biti svi u narodnoj nošnji, ali uglavnom imaće prepoznatljivo obeležje. Nemanja, kako ste to zamislili, koncert samo vaši folkloristi i vaši ansambli ili zapravo planirate i već ste ucrtali negde da imate i goste? Pored našeg društva, gostovaće i Kulturno-umetničko društvo Prva iskra iz Bariča, pošto smo mi bili njihovi gosti krajem decembra i osnovni red je da mi uzvratimo do gostoprimstva. Kada će oni nastupiti? Kada to gosti imaju mesta na sceni? Pa mislim da će biti negde na polovini koncerta. Od prilike, i oni imaju tri tačke. Tako, trudili smo se da se ne pokapamo sa tačkama, nego da bude različit program. Domaćinski. Nemanja, hvala ti puno, nadam se da nešto nismo zaboravili, a gledaoce, naravno, Ubljane i sve Tamnavce, da podsjetimo, nedelja, koji je to datum? 31. mart. Počinje folklorna sezona, ljubitelji folklora i sami učesnici su se potrudili. Koliko je trajao trening, zapravo priprema? Pa trajale su možda 2 mjeseca. 2 mjeseca, nije to mali period i svakako taj trud i ta njihova volja treba da bude lep poziv da dođete, a naravno i naše kamere će to biti da zabeleže. Hvala Nemanja puno, hvala i vama.